Pogledajte kako su mekani. A ukus lepši nego iz pekare. Brzo da se pravi. U manju posudu sipamo 200 ml toplog mleka. Dodajemo 30 g svežeg ili 8 g suvog kvasca. 1 kašiku kristal šećera i sve to promešamo i ostavljamo 10 minuta kako bi nam se kvasac aktivirao. U posudu za mešanje stavimo 800 g mekog brašna, dodamo 1 kašiku soli i sve to promešamo. Dodajemo zatim aktivirani kvasac. Sipamo 250 ml tople vode i 50 ml ulja. Prvo ćemo sve ovako mešati varjačom, a zatim ćemo mesiti testo. Ovako umešano testo prelijemo sa 30 ml ulja i nastavljamo da mesimo. Kada testo upije skoro sve ulje, izvadimo ga na radnu površinu. Na radnoj površini dodatno ga premesimo. Ukoliko vam je testo nešto tvrđe ili nešto mekše, pa vam se lepi za ruke, u oba slučaja dodajte ulja i nastavite da mesite. Kada umesimo testo, podmažemo ovu istu posudu. Možete uzeti i opranu, svejedno je. Stavimo testo, pa i njega prelijemo. Slobodno prelijte i premažite. Preko ćemo staviti neku kesu ili foliju, svejedno šta god da imate, pa tek onda krpu i ostavljamo 60 minuta da odstoji. Nakon sat vremena testo vadimo iz posude. Okrenemo ga pa ga malo premesimo. Sada testo podelimo na 8 približno jednakih delova. Svaki ovaj deo oblikovat ćemo u lopticu. Ako vam je lakše, radite to ovako. I onda na stolu zatvorite. Ne bi trebalo da vam je potrebno ni ulje ni brašno da ovo uradite, zato što je testo fino mekano, a fino i pouljeno. Premažemo ispred sebe radnu površinu uljem, pa stavimo kuglice testa, a onda svaku još premažemo sa malo ulja od gore. A onda preko stavimo onu istu kesu što smo stavili preko testa, prebacimo krpu i ostavimo 15-20 minuta da stoji kako bi ove kuglice omekšale. Vadimo jednu po jednu. I sada ih ovako na stolu valjamo. E sad, koja dužina treba da bude? Dužina treba da vam bude 2 dužine vašeg pleha. Kada mislite da ste dovoljno razvukli, uzmite pa premerite. Prepolovite na pola i uvijete. Možete i ovako. Odmah stavite u pleh. Postupak ponavljamo i sa preostalim delovima testa. Ovo testo možete da ostavite i duže da vam odstoji. Do sat vremena. Znači, koliko nešto radite, možete testo da ostavite duže da odstoji. Ako bude odstajalo 30 minuta, bit će savršeno za razvlačenje. Stavimo ovako i poslednju pletenicu, a onda svaku premažemo sa malo ulja. Ja u ovoj posudici imam jako malo ulja, tako da svaki put ću da umočim.
Ne trebate svaki put da umučite četkicu ukoliko imate više ulja. Ovo ja sad samo trošim ove ostatke. Pošto premažemo, opet stavimo u istu kesu. Preko stavljamo krpu i ostavljamo 30 minuta da odstoji. Nakon 30 minuta sve nam izgleda ovako. Fino je naraslo i sada ćemo opet ovlaž nežno premazati uljem. Ja sam za ceo ovaj video recept utrošila između 100 i 120 ml ulja, da ne pomislite da je ovo mnogo. Nije. Samo ovlaž mažemo i nemojte ništa da brinete, ovo testo će upiti svo ulje i ono će biti fino, mekano i vazdušasto. Za kraj možete sve posuti susamom ili nekim semenkama po želji. Sad kada ovo uradimo, uključit ćemo rezon da se zagreje na 200 stepeni, pa ćemo nositi da se peku. Pletenice su se ispekle, vreme pečenja je oko 25 minuta. Po želji možete ih od gore premazati sa malo ulja ako želite da vam ova korica bude mekša ili da ostavite da se malo prohlade ukoliko želite da vam ova korica ostane hrskava. Pogledajte koliko su mekane. Fine, vazdušaste, lepše nego iz pekare.